Ako hoćeš da zaradiš na internetu preko sajta i bloga, prva stvar koja je neophodna jeste da imaš posete na tom sajtu, odnosno saobraćaj ili promet, ili na engleskom traffic. Najveći izvor saobraćaja, odnosno poseta na sajtu je Google pretraga. Neke statistike kažu da čak 70% poseta na svim sajtovima dolaze upravo sa Google pretrage. Da bi se tvoj sajt pojavio u Google pretrazi, Google prvo treba da indeksira tvoj sajt. Za to indeksiranje sajta u Google pretrazi koristimo alat koji se zove Google Search Konzola. U ovom videu pokazat ću ti kako da povežeš Google Search Konzolu sa tvojim sajtom u 4 koraka. Prvi korak je kada se uloguješ u svoj WordPress dashboard, da staviš kursor miša ovde na Settings i da klikneš na ovo Reading, a zatim da raštikliraš ovu opciju koja je štiklirana kada smo postavili sajt. Kada je ova opcija štiklirana, to znači da obeshrabrujemo pretraživače da indeksiraju naš sajt. Jedna od prvih stvari koju treba da uradimo kada postavimo WordPress sajt jeste da štikliramo ovu opciju i da obeshrabrimo pretraživače da indeksiraju naš sajt. To je potrebno zato što je naš sajt na početku prazan i nije dobro da pretraživači indeksiraju naš sajt kao neki prazan sadržaj. Zato kada se postavlja WordPress sajt, najpre se štiklira ova opcija i ovdje se sačuvaju promjene. A zatim kada postavimo ceo sajt, kada postavimo glavne stranice na sajtu i kada postavimo nekoliko blog postova, onda je naš sajt spreman da ga Google indeksira i da se on pojavi u Google pretrazi. I zato je prvi korak, sada kada smo postavili sajt i kada smo postavili nekoliko blog postova, da raštikliramo ovu opciju i da kliknemo ovdje na Save Changes. Drugi korak je da na naš WordPress sajt instaliramo neki od pluginova, odnosno dodataka za SEO, odnosno Search Engine Optimization, što znači optimizacija sajta za pretraživače. Mnogi kažu da je danas najbolji plugin za to ovaj plugin koji se zove Rank Math SEO i zato treba da instaliramo taj plugin na naš WordPress sajt. Treći korak je da na sajtu Google Search Konzola napravimo besplatan nalog pomoću Gmail naloga sa kojim se logujemo na naš WordPress sajt. I četvrti korak je da povežemo Google Search Konzolu sa našim sajtom pomoću ovog dodatka, odnosno plugina za SEO koji smo instalirali na naš sajt. Da bismo napravili besplatan nalog na Google Search Konzoli, idemo na taj Google sajt i kliknemo na ovo dugme Započni. Za početnik je mnogo lakša i jednostavnija ova druga opcija. Kliknemo ovdje i nalepimo domen našeg sajta. Zatim kliknemo na ovo Nastavi i sačekamo da se utvrdi verifikacija. Sljedeći korak jeste da na sajt postavimo HTML oznaku. To je ova druga opcija. Kliknemo na ovaj trouglić i kliknemo ovdje na kopiraj. I ova HTML oznaka je sada kopirana. Sada se vratimo u naš WordPress dashboard i otvorimo SEO plugin koji smo instalirali. U ovom slučaju to je Rank Math SEO. Idemo ovdje na General Settings, a zatim na ovu opciju Webmaster Tools. Kliknemo ovdje i sada nalepimo onaj kod koji smo iskopirali u Google Search konzoli. Scrollujemo na dole i kliknemo na Save Changes, odnosno sačuvaj promjene. Zatim se vratimo ovdje na sajt Google Search konzola i kliknemo na ovo dugme Verifikuj. I sačekamo da se uradi verifikacija. I kao što vidimo, vlasništvo je verifikovano, kliknemo na ovo dugme Idi na proizvod. Ovdje imamo vodič kroz Google Search konzolu, možemo da kliknemo tu i ovdje dobijemo neke osnovne stvari kako se koristi Google Search konzola. Ovdje gdje je opcija sa SEO Press plugin, kliknite na ovu opciju Advanced. Zatim ovdje kliknite na ovu drugu karticu, također Advanced. Scrollujte dole i sada ovdje nalepite taj kod koji ste uzeli sa Google Search konzole da biste verifikovali svoj sajt. I sada kada ste nalepili taj kod, kliknite ovdje na Save Changes. I evo kada scrollujete, pojavit će se taj kod. I sada kada ste uneli taj kod, vratite se nazad ovdje na Google Search konzolu i kliknite na ovo dugme Verifikuj. I kao što vidite, vlasništvo je verifikovano. Ovdje kliknite Idi na proizvod. I ovdje sada imate te osnovne informacije o tome kako se koristi Google Search konzola. To možete da zatvorite. Bitno je da se ovdje sada pojavljuje vaš sajt i da je on verifikovan na Google Search konzoli. Sljedeći korak je da u okviru ovog SEO plugina nađemo ovu opciju Sitemap Settings i tu će biti link sitemape našeg sajta koju sada treba da ubacimo u Google Search konzolu. Kliknemo desnim tasterom pa levim otvorimo u novom tabu. Sada ovdje gore selektujemo ovaj deo Sitemap Index XML bez našeg
linka i kopiramo sa CTRL-C, zatim idemo u Google Search konzolu, kliknemo ovde na ovu opciju Sitemaps, zatim kliknemo ovde i nalepimo ovo što smo kopirali i kliknemo na pošalji. I evo, mapa sajta je poslata i zatvorimo ovaj prozor. Ako se ovde pojavi greška, samo treba da osvežimo stranicu. I evo ovde piše da je mapa sajta uspešno povezana sa Google Search konzolom. Najbitnija stvar na Google Search konzoli jeste da proveriš da li Google indeksira sve stranice i blog postove na tvom sajtu. To ćeš da uradiš na sledeći način. Otvara jednu po jednu stranicu i blog post na tvom sajtu, zatim klikni ovde na link te stranice ili tog blog posta da ga selektuješ i kopiraj taj link tako što na tastaturi stisneš dugme CTRL i klikneš na slovo C. Zatim se uloguješ u Google Search konzolu tako što klikneš ovde na Start Now, zatim izabereš Gmail nalog s kojim si napravio nalog na Google Search konzoli, klikneš na Next, uneseš lozinku, klikneš Next i sad ovde u Google Search konzoli prvo je bitno da ovde bude štikliran domen tog sajta koji želiš da proveriš. Zatim klikneš ovde na pregled URL-a i zatim ovde nalepiš link tako što na tastaturi stisneš CTRL i klikneš na slovo V i klikneš na tastaturi na Enter i sačekaš da Google Search konzola pogleda taj link. I sada će se desiti da taj URL nije na Google-u. Prva stvar koju treba da uradiš jeste da klikneš ovde testiraj aktivni URL i sačekaš da Google testira taj URL. I sada ovde vidimo da je URL dostupan Google-u. U tom slučaju treba da klikneš ovde zahtevaj indeksiranje. Ako se ovde pojavi opcija da taj URL nije dostupan Google-u, onda treba da se vratiš u onaj plugin koji je instaliran na WordPress sajtu za SEO i da u tom pluginu proveriš zašto taj konkretan domen nije indeksiran. Najčešće će se pojaviti ova opcija da je URL dostupan Google-u i onda kliknemo ovde zahtevaj indeksiranje. Ovde će se pojaviti ove captcha, štikliramo ono što se traži od nas, u ovom slučaju to su stepenice i potvrdimo. I sada piše da je indeksiranje zahtevano i da treba da sačekamo da Google indeksira tu stranicu na našem sajtu. Kliknemo ovde na važi i sada sačekamo jedan dan da Google indeksira tu stranicu, a zatim se sledećeg dana vratimo i ponovo proverimo svaku stranicu i svaki blog post na našem sajtu da li je indeksiran ovde u Google Search konzoli. Kada se sutra dan vratiš na Google Search konzolu i uneseš taj isti URL, ako je Google Search konzola indeksirala tu stranicu ili taj blog post, ovde će se pojaviti ovo obaveštenje da je URL na Google-u i ovde pod ovom opcijom pokrivenost pisat će da je ta stranica poslata i indeksirana na Google. Kada klikneš ovde levo na pregled, ovde će se pojaviti razne opcije vezane za tvoj sajt, ali to će se dogoditi tek posle nekoliko dana od kada napraviš nalog na Google Search konzoli, jer je potrebno Google-u da indeksira i da obradi sve stranice i sve blog postove na tvom sajtu. Dakle, nemoj da brineš ako se na početku odmah prvog ili drugog dana ovde ništa ne pojavljuje. Proveri posle nekoliko dana, ali pre toga uradi ovako kao što sam pokazao, da svaki pojedinačni URL sa tvoje stranice ili sa blog posta na tvom sajtu prvo proveriš ovde preko ove opcije pregled URL-a. Jer je bitno da svaki pojedinačni blog post i svaka pojedinačna stranica bude indeksirana, a kad to sve bude urađeno, onda će posle nekoliko dana Google da napravi ovde analizu cijelog tvog sajta i onda ćeš moći da pratiš učinak svake stranice i blog posta na tvom sajtu preko Google Search konzole. Na Google Search konzoli možemo da imamo i više sajtova na jednom istom nalogu. Kada kliknemo ovde na trouglić, možemo da kliknemo dodaj proizvod i da onda dodamo link od nekog našeg drugog sajta na isti ovaj nalog na Google Search konzoli. Ovde u Google Search konzoli imamo razne opcije preko kojih pratimo naš sajt i sve promene koje se događaju na sajtu. Iz Google Search konzole možemo da se izlogujemo tako što kliknemo ovde na ovu sličicu i kliknemo na dugme odjavi me. Kada sledeći put želimo da se ulogujemo na Google Search konzolu, idemo opet na taj isti sajt, kliknemo ovde na Start Now i sad izaberemo onaj Gmail nalog sa kojim smo kreirali svoj nalog na Google Search konzoli, kliknemo na njega, unesemo lozinku i na taj način se logujemo na naš nalog na Google Search konzoli. Thank you.